onda da svemu tome dodamo i priču o broju zaposlenih. Da. Javni sektor prosto ima taj zakon po kome treba ograničiti broj zaposlenih u jednoj ustanovi i vaša ustanova pripada tom javnom sektoru, ali ste negde izuzeti iz tog zakona, da tako kažemo. Vi zapravo radite po nekom pravilniku koji određuje, kako bismo rekli, o izračunavanju ekonomske cene boravka dece u vrtiću. Recite nam koliko je trenutno zaposlenih u predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj, pri čemu obuhvatamo da. Sve objekte u gradu, i da li imate potrebe za još kadrova? A već smo pričali. Pa naravno, 111 stanova zaposlenih imamo oko 20 zamena koji su u našoj ustanovi. Mi sa tim brojem ne uklapamo se u broj koji je nama neophodan. Jeste malo paradoksalna situacija i smo obuhvaćeni pravilnikom jednim koji nam na neki način ograničava sve to, taj pravilnik se radi po broju vaspitnih grupa. S druge strane, već malte ne i laici znaju da su nama potrebne još jedan udaljeni broj vaspitnih grupa sa obzirom da imamo listu čekanja. Naš grad je, što je vrlo lepa stvar, jedan od gradova koji ima deficit zaposlenih, koji nema viška, neće biti otpuštenju u javnom sektoru, što je divna stvar, jedan dobar manevar koji je odrađen od strane naših gradskih većnika. Mi se nadamo ćemo u tom broju dobiti mogućnost da dobijemo još par radnika koji bi nam bili neophodni. Konkretno u ovom slučaju ja kažem da smo svesni situacije da je zabrana zapošljavanja u toku, da je taj zakon koji se prolongira iz meseca u mesec, iz godine u godinu, može će da traje ko zna koliko. Da mi ne možemo da tražimo neki maksimalni broj. Ono što je činjenica, na nas ugrube prebukirane. Mi smo na gornjoj granici normativa koji su propisani. Mi moramo da razmišljamo o bezbednosti djece u tim grupama. Ne smemo da pređemo tu granicu kao što je bilo u neko partizansko vreme gde je bilo po 50 djece. Jer tada se i povređivala djeca, a roditelji su to doživljavali kao normalnu pojavu. Povrede se djeca i kući. Kod nas bi to bilo veliki problem jer bi nam kompletno ne bi mogo od advokata da se oslobodimo ovde. Kad bi krenulo od toga. Mi moramo da vodimo račun o svim tim stvarima, o bezbednosti dece, da poštujemo normative. S druge strane, nećemo tražiti onaj broj koji nam realno treba. A realno nam treba mnogo veći broj kadrova da bismo mogli da imamo normalne grupe, grupe sa brojem koji će biti optimalan da može se kvalitetno raditi i sam proces vaspitanja i obrazovanja i da se bezbednost svede na neki standard koji je neophodan. To je ipak Srbija, to je malo teže kod nas. Nije tako samo kod nas, tako i u svim vrtićima u Srbiji. Međutim, bar onaj minimalni broj vaspitača ćemo tražiti koji bi nam omogućio da imamo na neki način način i rešenje kako da listu čekanja suzbijemo. A ta lista trenutno broji nekih 80 do 90 mališana. Ako dodam da tu su obično mališani gde oba roditelja rade, da su ljudi korektni za sad, a mi svesni toga da smo mi dužni da im dete uzmemo u vrtić, svesni toga da je elementarno pravo svakog deteta da pohodi vrtić. Nama teško je motivno pada što postoje deca u ovom gradu koja nisu u vrtiću, a žele da budu sa vršnjacima, da njihovi roditelji imaju problema oko organizacije posla, porodičnih aktivnosti zbog toga što im dete nije u vrtiću. Mi eto ovom prilikom i apelujemo da se to što pre reši, da mi dobijemo bar 3-4 vaspitača koji bi nam pokrili te mešovite grupe. Mi smo obezbedili prostor, mi smo opremili prostor. Nama je potrebno samo odobrenje koje neće imati negativne konsekvence na našu lokalnu samoupravu, to je da naša lokalna samoupravna dobije neke kazne, to je blokiranje transfera i tako dalje, a da mi kao vrtić dobijemo vaspitače koji će moći da sagledaju tu decu sa liste čekanja, da budemo čistog obraza prema svim roditeljima, i da na osnovu toga krenemo dalje. Svakako ćemo već od naredne godine, neko god bude na ovom mestu, da će na vreme krenuti da selektira te grupe, će na vreme krenuti da poštuje normative, i da će onda možda biti malo i lakše, ali sad ne odustajemo od toga i želimo da jednostavno u tom svom nekom kalkulisanju koliko ima viška, koliko manjka zaposlenih, da i mi nađemo negde sebe, ponavljam, sa 2, 3, 4 vaspitača i sa nekoliko pomoćnih radnika, konkretno mislim na servirke, i na taj način bismo uspeli na neki način da napravimo jedno brojno stanje koje će moći uz velike napore, ali će moći da izgura kvalitetno do kraja ovu našu radnu godinu. Usput dodamo koliko deteta trenutno ima u vrtiću? Pa nama se broj kreće oko 1300. To je okvirno, znači 50 plus minus, sve zavisi od toga, jer imamo dece koje se ispišu, konkretno mislim na decu koje su mlađe od predškolaca, pa dođu doma neka nova deca, mi neprekidno kontrolišemo, proveravamo koja su ispisana na njihovo mesto, odmah sa liste čekanja ubacujemo decu.
Нормално предност има деца со посебни потребама, тоа е и по закону, така ми тоа сагледаваме. Се друга страна, таа деца повлачи за собом веќи број, со обзиром да свако деца со посебни потребама носи два во односу на остале, али све у свему уклапамо, трудимо се да што више смањимо ту листу чекања, што више да држимо се на тоа некој граници која е неопходна, и да с друга страна едноставно најдемо конечно и трајно решение како више нечемо не имате листу чекања.